To je bilo kad pre. Za 2 nedelje Balkan Tube Fest. Za 10 dana. Ćao svima i dobrodošli na naš novi video. Ovaj video će biti Kresu da kažu, ovo je jedan divan video saopštenja. I ovo će biti jedan veoma kratak video, ali veoma drag nama. Ovako, što se tiče MTS Balkan Tube Festa ove godine, mi idemo na Balkan Tube Fest. I mi smo učesnici, zahvaljujući vama. I bit ćemo tamo. I naravno, družit ćemo se, slikat ćemo se itd. Ono što mi radimo ove godine na Balkan Tube Festu, dakle, prvog dana bit ćemo u karaoke delu. Samo jedan program koji je dovoljno vredan. Ispaza koji vodijete samo njoj. Ja ti tražim, pa! Imaš još jednu. Ukoliko volite slušati mene kako pevam. Znate šta, mi ćemo da budemo ti predstavnici svih ljudi koji ne znaju da pevaju, a vole da se zabavljaju i pevaju. Tako da, ukoliko i vi želite zabavite, obavezno dođite. Dođite tamo, pevate sa nama. Što se tiče samog Balkan Tube Festa, što se tiče samog MTS Balkan Tube Festa, ove godine je 24. i 25. juna u Sava centru. Što se karata tiče, možete da pogledate sajt i njihov web sajtu. Znam da ima VIP karata koje su 3000 dinara i standardni karata za prvi i drugi dan, dakle jedna karta za jedan dan je 600 dinara. Što se tiče youtubera koji će biti tamo, bit će ih mnogo, dakle, da li volite gamere, da li volite beauty blogerke, vlogerke... Da, imate sve učesnike. Znači, svi će biti tamo. Sve učesnike na njihovom sajtu i to će vam sve biti tamo. Ostavljeno što moramo da napomenemo jednostavno jeste da ukoliko vi dolazite da vlogujete ili bilo šta tamo, kad bude u pitanju film ili premijerni video ili bilo šta tako, ni slučajno ne smete da snimate ceo program da kačite bilo gde na YouTube pre nego što Balkan Tube Fest bude izbacio to na njihov YouTube kanal, uglavnom... U samom Sava centru imate pravo da fotografišete bilo šta, da snimate bilo šta, jedino što je zabranjeno jeste snimanje celog samog Balkan Tube Festa i tako toga, jednostavno je zabranjeno da se to radi dok Balkan Tube Fest to ne objavi na svom YouTube kanalu. Mi smo veoma uzbuđeni. Da, i jedva čekamo. Tako da, ukoliko dolazite, obavezno nam pišite u komentare. Nadamo se ćemo da se, sa što više vas upoznamo, da ćemo se družimo svi zajedno i da uživamo ta 2 dana. I hvala vam na sve. Bez vas mi ne bismo bili ovdje. A si se prokenio, zapravo, ti bili.